Jim Rohn je rekao, ako ne planiraš svoj život, postoji velika verovatnoća da ćeš upasti u tuđe planove. I pogađaš šta su oni isplanirali za tebe. Ne mnogo. Ujutru, dok još svi spavaju, postoji trenutak tišine. U tom trenutku se krije snaga. U toj tišini čuješ sebe, svoje misli, svoje želje, ali i svoje strahove. Ovo je tvoje vreme. Vreme da se odlučiš, da se probudiš. Ne samo iz sna, već i iz uspavanog života. Zato ti ovo govorim sada, jer možda te niko nije naučio da ti imaš kontrolu. Možda te nisu naučili da uspeh ne dolazi onima koji čekaju, nego onima koji rade. Onima koji se trude kad nikoga nema da ih gleda. Onima koji ustaju kad drugi odustanu. Tvoja sudbina ne zavisi od sreće. Nije stvar u sreći. Nije stvar u tome gde si rođen, koga poznaješ, koliko imaš. Stvar je u tome da li si spreman da postaneš ono što želiš da budeš. Za stvari da se promene, ti moraš da se promeniš. Jim Rohn. Ljudi godinama čekaju. Čekaju savršen trenutak. Čekaju ponedeljak. Čekaju novu godinu. Ali istina je, nema savršenog trenutka. Savršen trenutak je ovaj, sada. Jer sve što ti treba, već je u tebi. Ne moraš da budeš najbolji odmah. Ne moraš da znaš sve odgovore. Ali moraš da počneš. Svako jutro je nova prilika. Jutro nije samo početak dana. Jutro je početak tebe. Kad otvoriš oči, pitaj se, kakva osoba želim da budem danas? Kakve odluke će me voditi ka toj osobi? Da li ću birati izgovore ili odgovornost? Ljudi koji menjaju svet ne čekaju da se svet promeni. Oni menjaju sebe, svoj stav, svoju energiju. Zato slušaj ovo svakog jutra. Neka ti ovo bude ritual. Neka te ove reči podsete. Tvoj život. Uspeh je veština i može se naučiti. Jim Rohn je rekao, uspeh nije nešto što juriš. Uspeh je nešto što privlačiš tako što postaneš osoba vredna uspeha. To znači da nema čarobne formule, nema prečica, ali postoji put. Put discipline, učenja, strpljenja, rada i ti si već na tom putu. Jer si ovde, slušaš, razmišljaš, tražiš, to je početak. Tvoja filozofija određuje tvoj život. Ljudi ne uspevaju jer nisu pametni. Ljudi ne uspevaju jer imaju pogrešnu filozofiju. Ako ti je filozofija, nije do mene, nisam dovoljno dobar, nemam sreće, onda ćeš to i živeti. Ali ako ti je filozofija, mogu da naučim, mogu da pokušam, mogu da postanem bolji, tada ćeš promeniti pravac svog života. Nemoj tražiti lakši život, radi na tome da ti postaneš jači. Jim Rohn. Vreme prolazi, a ti? Zamisli godinu dana od sada. Hoćeš li biti isti, umoran, nezadovoljan ili bolji, mudriji, jači? To zavisi od svakog jutra, od svake odluke, od svake rečenice koju kažeš sebi kad niko ne sluša. Zato ustani rano, radi kad ti se ne radi, uči kad si umoran, budi veran sebi, jer niko drugi neće to uraditi umesto tebe. Tvoj je tvoj alat. Šta čitaš, šta slušaš, s kim se družiš, na šta trošiš vreme. Tvoj život je zbir tvojih navika. A tvoje navike su proizvod tvoje svesti. Zato svaki dan uči, slušaj, piši, hrani svoj istim žarom kao što hraniš svoje telo. Rad na sebi je put ka bogatstvu. Pravi rad, unutrašnji. Jim Rohn. Ti si odgovoran za svoj rast. Ljudi kažu, nema motivacije. Ali motivacija nije nešto što dolazi s polja. Ona dolazi iz tvoje odluke da ti biraš više. Ne moraš da budeš savršen, samo moraš da budeš posvećen. Budi posvećen onome što želiš da postaneš. I ne čekaj da svet to prepozna. Ti prepoznaj sebe. Ti budi svedok svoje promene. I za kraj, zatvori oči i duboko udahni. Seti se da si još uvek ovde. I dokle god si živ, imaš šansu. Imaš snagu. Imaš svrhu. I kad dođe dan da pogledaš iza sebe, da se osvrneš na život koji si stvorio, da li ćeš biti ponosan? To zavisi od onoga što ćeš uraditi danas. Zato, slušaj ovo svakog jutra i svaki put kada pomisliš da ne možeš, da nije vredno, da si premoren, pusti ove reči. Jer ti možeš, jer ti zaslužuješ, jer tvoj život te čeka. Ako ti je ovo pomoglo, sačuvaj video.
Podeli ga sa nekim ko treba da čuje ove reči. Klikni subscribe. Jer svakog dana donosimo snagu, motivaciju i mudrost.